Umetnošću protiv beznađa nazivi nove izložbe Jovi Cilića koje je sinoć otvoren u galeriji Čedomir Krstić. Kako istakla direktorka galerije Radmila Vlatković, Ilić je dobro poznat pirotskoj publici. Svestran je, poigrava se sa različitim stilovima, pri čemu je sačuvao svoj lični umetnički pečat. Ima različite inspiracije, skulpture su uglavnom ekspresivne, ima tu simbolike, ima asocijativnih skulptura, ima i naznaka kubizma, dakle šeta po, da kažem, po stilovima istorije umetnosti, ali uvek je u nekom svom ličnom, dakle on ima svoj neki stil koji prati kako u crtežu, tako u skulpturi, takav je i u slikama. Mislim da je jako prepoznatljiv i posebno mi je drago što je skupio snage da zaista ima veliki broj tih skulptura. Ilić je 2011. godine već imao izložbu pod ovim nazivom, tada slika, grafika i skulptura. Sada predstavlja svoje skulpture i crteže. Ovo je na neki način retrospektivna izložba kojom predstavlja svoje stvaralaštvo od 1980. godine do danas. Najavljuje neke novine u svom radu. Ova izložba nosi naziv Umetnošću protiv beznađa. A i sami ste svedoci da živimo u jednom beznadežnom društvu gde ne znamo kako ćemo već sutra da tako kažem dobivstvujemo. I zato sam dao naziv ovoj izložbi tako, zato što se to odnosi na nas stvaraoce, umetnike koji se bavimo nekakvim kreativnim radom. Ono što je bitno za moje stvaralištvo jeste da ja stalno preispitujem sebe, na neki način preispitujem materijale. Nije isto raditi u terakoti, u glini, u drvetu, u kamenu, u metalu i tako dalje. Evo sad nekakav najnoviji moj trend, možda sam malo zakasnio, već imam 65 godina i za par dana idem u penziju, ali počeo sam da se bavim livačkim poslom, lijem skulpture u plemenite metale, u bronzu, odnosno obojene metale. Jovica Ilić je rođeni Piroćanac, 1984. godine diplomirao na Akademiji likovnih umetnosti u Sarajevu u klasi profesora Milivoja Unkovića.